Reci ti ljudima, otkri njima tajnu, ti zapravo Hercegovka. Da, mislim, ja sam majstor Ja nisam Hercegovine. znao za to, ali kažu da su Hercegovke zajebane djevojke i kad god me pitaju Da. kao odakle ti je djevojka rodom, Iz tam vam ja Hercegovine. kažem Hercegovina, kažu ljudi, kaj jezga Da. ti najebu. Kaže, sve može biti, sve ne može žena iz Hercegovine. Pa bolji iz Tako Hercegovine da. nego iz Visokog. Pa da, ima tu malo istine, jebi ga.